Tradicionalno u okviru Pirotskog kulturnog leta organizuju se kreativne radionice pevanja. Radionice se organizuju 6 godina. Svake godine, osim novih polaznika, učestvuju i učesnici prethodnih radionica kako bi održali kontinuitet u radu. Mnogo smo zadovoljne, toliko učimo i toliko nam Sneška pruža znanje i toliko je nesebično u tome i stvarno toliko napredujemo i osjećamo da daleko bolje pevamo i kako da kažem spremnije, stručnije je obrađeno pevanje i odgovara nam. Rezultate su odlični, ja ovu radionicu pohađam 6. godinu već, tako da velika razlika se uočava i toku ovih 6 godina. A u toku ove radionice naročito, pošto sam naučila i neke nove stvari, kako pravilno da izgovaram reči, kako pravilno treba da se sedi, bolje diše i tako. Ja sam učesnik ove radionice već, ovo mi je 2. godina za redom. Naučili smo jako dosta novih stvari, na primjer kako da dišemo dok pevamo ili kako da zapamtimo tekst pesme, da naučimo kvalitetnu pesmu i tako. Kreativne radionice pevanja vodi Snežana Spasić, izvođač tradicionalne muzike. Nije lako napraviti intenzivnu radionicu. Ovo jeste intenzivna radionica koja traje 7 dana svakog leta. Šta znači intenzivna? Ne možemo da radimo predugo. Radionica traje za svaku od pojedinačnih grupa nekih 2-2,5 sata do 3 minimum. Ukupno je to nekih 6 sati rada za mene svakog dana. Meni to nije problem, veliko mi je zadovoljstvo. I kada pogledate 3 sata dnevno, pa ne znam, puta 7, 6, 7 dana, to je dosta to, ozbiljna kilometraža, da, kako kažete. Oni su posvećeni, morala sam tako da koncipiram radionicu da može nešto uz obnavljanje iz dana u dan da se postigne, da naučimo na nekakvom elementarno pevačkom nivou, ali i učim im nekim tajnama mog zanata vezanih i za scenu i za verbalnu komunikaciju, evo i za komunikaciju sa medijima, neverbalnu komunikaciju, pokreti, šta je bitno u telu, ali one su pomenuli, videla sam malo pre razgovor sa vama, pominju tehniku disanja koja je jako važna, nešto vezano za dikciju i to su stvari koje sa polaznicima koji redovno dolaze u moju školu koja ne znam traje 6 ili 9 meseci pa u kontinuitetu radim 3., 4. meseca škole i zato kažem evo da ponovim izuzetno sam zadovoljna jer dosta toga može da se uradi. Snežana Spasić rođena je u Pirotu, živi u Nišu. Posle 10-godišnjeg iskustva člana i soliste Akademskog hora Univerziteta u Nišu započela je samostalno istraživanje i pevanje tradicionalnih pesama sa prostora Balkana. Pored interesovanja za duhovnu i svetovnu muziku, nastupala je i sa džez i pop sastavima. U toku višegodišnjeg istraživanja i pevanja stvorila je svoj autentični muzički izraz koji se razlikuje od tradicionalnog shvatanja narodne muzike. Pored brojnih solo nastupa u Srbiji, nastupala je i u inostranstvu, u Bugarskoj, Mađarskoj i Slovačkoj. Za nacionalni radio i TV program snima od 1997. godine.